spremni za terapiju? Super terapija na Super FM-u svakog utorka od 8 do 10. 8 sati i 5 minuta, vreme je da startujemo još jednu super terapiju. Dobro jutro, Vesna. Dobro jutro. Kako smo ovog zimskog maglovitog jutra? Predivno smo. Spremni za još jednu terapiju. Da, samo je meni još izgleda toplo. Da, Vesna se pojavila u Texas jaknici jutros, kao da je april mesec, ali dobro. U naredne dva sata, dakle, psihoterapeut Vesna Rakić i ja pričamo o deci, pričamo o vaspitanju dece i nazvale smo ovu epizodu Kako vaspitavati decu, a sačuvati živce. Mislim da je to ključno u vaspitavanju dece. To. Sačuvati živce. Da, i sad ćemo da vidimo kako to funkcioniše, kako to postići i naravno postaćemo i vas, možete pisati, postavljati pitanja 065-828-1079, Viber SMS, možete na Instagramu, Super FM Beograd, a ove su krenule porukice, pozdravljamo velikog Banaćanina, kaže, slušamo male ljude, velike savete iz radija o izazovima koji nam predstoje sa našim toddlerom. Da. Lepa priča za početak. Evo. Super za jutro, taman. Tako je, da. Sad ćete da čujete savete onako kako treba, ali mi moramo da krenemo ovu priču sa onim šta je cilj vaspitanja, šta treba da bude zapravo. Da. Tu ljudi najčešće greše. Zato što recimo kada mi dođu klijenti, roditelji, i onda ih ja pitam šta je vama za vas cilj vašeg vaspitanja, većinom čujem odgovor, pa da mi deca budu srećna. Da, to sam i ja pretpostavila, nije. Jo? Nije. Prvo zato što je sreća kratkotrajno osjećanje. Mi ne osjećamo sreću 7 dana za redom kao sreću, kao baš intenzivno osjećanje sreće kad dobijemo na lotovu ili kada nam se porodi drugarica ili tako nešto što je onako eksplozivno i ne trebaš dugo. Cilj vaspitanja jeste da osamostalimo naše dete i da ono bude sposobno da u životu se nekako snalazi samo, ume da bude sposobno za razne stvari i tako dalje. I onda može biti zadovoljno. A cilj u životu nam je generalno da budemo zadovoljni. Jer zadovoljno je nekako, ok, smo, sve je dobro i to traje. Kaže nam, Dragan nam piše, kaže, najvažnije je vaspitavati sebe, a deca će lako sve da upiju. O, super, tačno. Tačno, i često, da. Meni je često, recimo, mi je mnogo potrebnije da radim s roditeljem nego s detetom. Moram da naglasim da to nije sad ono kao neka ozbiljna kritika roditelja. Većina roditelja radi najbolje što zna. Mm-hmm. Ali, ne znam. Napomenut ćemo samo da ti dosta radiš sa decom, inače si i bivša učiteljica, tako da ovo, možemo da kažemo da je onako uža specijalnost. Uža specijalnost, deca i sve ovo je moje polje 100%. Da. To. Dobro, sad, znamo da mnogi roditelji misle da uvek negde greše, mm-hmm, da nisu sigurni, ne postoji savršen roditelj. Ne postoji savršen roditelj i to je jako važno. Znači, negde ćemo da pogrešimo 1000%. Kada vaspitavamo, negde grešimo i to je skroz u redu. Nismo savršeni, ne može. Poenta je što možemo uvek da ispravimo svoju grešku i da gledamo da ta greška ne bude neka kardinalna, neka ogromna, gde ćemo stvarno napraviti ozbiljan problem detetu. Ali da ćemo grešiti, da, 100%. Da, normalno je. Sad, kažu, pitaju ovde ljudi za edukaciju u vaspitanju, kako uopšte edukovati. Nekako mi nelogično. Edukuješ nekoga da, to bi bilo da bude fenomenom. Roditelj. Da. Nije instinktivno. Nije instinktivno, ne bi trebalo skroz da bude, zato što instinktivno, sad tu mogu da se raspričam. Znači, instinktivno može generacijama unazad, da smo mi od naše neke prababe koja je živala, ili čukunbabe, pa čukunbaba od prababa od čukunbabe, pa baba od prababe, pa tako dalje, pa smo prenosili neko s kolena s kolena i onda to postane kao naše instinktivno, jer smo to gledali, to smo doživjeli kad smo bili. To jedino znamo. Tako je, i onda je to malo zastarelo, verovatno pogotovo danas kada se sve menja brzinom svetlosti. A u ostalom, ja nekako smatram, ljudi su to izučavali, ljudi su se bavili, to je ozbiljna nauka. I zašto bi mi nešto radili instinktivno kada postoji, mislim, neke stvari ćemo svakako raditi instinktivno. Ali postoji toliko potvrđenih, naučnih nekih stvari gde stvarno možemo i lako su primenljive, nije to sad ne znam šta. Zašto to ne bi poslušali, zašto ne bi postojali? Ja recimo sam za to da se roditelji edukuju, edukujemo se za svašta nešto drugo, a za ovo što je negde baš važno,
Trenedu. Da, da, da. A čekaj, tu sad predlažemo neke konkretne edukacije, neke radionice, nešto? I šta je sa onim knjigama, recimo? Znam da ljudi često kupuju knjige o roditeljstvu i to je kako da. Uopšte... Jel podržavaš to? Ili? Ja to podržavam 100%, tako je. A kako da znaju koju knjigu da izaberu ili ja na koju radionicu knjige, da idu? Ili? Ja za knjige mislim da mi iz knjiga svakako ne treba slepo svaki savjet da upijemo, slušamo i primenjujemo, nego nekako da vidimo šta je nama blisko i u šta mi verujemo i što se negde poklapa donekle s našim uverenjima. Jer isto tako mislim da je jako važno da roditelj bude autentičan. Jer ako sam ja, ne znam sada, ako sam ja lenja. I sad trudim se da predstavim detetu, ti treba da radiš, zato što je jako važno da ti baš budeš vredan, a on gleda mene. Ne može to da se poklopi. Mislim, ako mi prodajemo nešto kakvi zapravo nismo, teško će dete to da upije. A sad kad kažemo vaspitanje i učenje u tom smislu, šta dete treba da dobije od roditelja kroz vaspitanje? Dete treba od roditelja da dobije ljubav, da dobije prihvaćenost pre svega i da dobije strukturu. To je po meni osnovno što dete treba. Mislim, to tako lako zvuči do duše, ali da. Nije mnogo lako. Ali ta ljubav, podrška, da je to dete važno i da je voljeno, ali i tako i strukturu jednu da zna da funkcioniše u svetu koji je strukturalan. Sad kad smo pominjali ovo, pominjala si babe, prababe i ostalo. Koliko ljudi u roditeljstvu kopiraju model koji su u svojoj kući, od svojih roditelja, kako su bili vaspitavani? Često kopiraju. Je li to dobro ili? Često i nesvesno kopiraju. Pa mislim, pa sve zavisi da li je dobro, ako su dobro radili roditelji, onda je to super. Ali ako su roditelji grešili u nekim ozbiljnim stvarima, onda to i nije dobro. Znači, može da se desi da se kopira i nešto što nije dobro. Meni se lično dešavalo da nekako, tek kada nešto završim, recimo deci svojoj, pa ne znam, ono, nekako se na njih naljutim, pa izgovaram reči i tek kad ih izgovorim, ja prepoznajem da su to, ne znam, reči moje mame, a ja u stvari ih uopšte ne mislim. Ja uopšte ne mislim u tom pravcu. I onda dođem i izvinim se deci i kažem, ja izvinjam se. Nije to baš tako kao što sam rekla. I to je jako važno. Jako je važno da mi i deci priznamo da smo mi živi ljudi i da grešimo. E sad, kad smo neformalno pričale ti i ja, pa smo pomenule ono kad roditelji razmazuju decu, i ti si odmah rekao, da, razmazujući roditeljstvo. Je moguće tako da to je. Postoji kao... Postoji kao pojam. Kao pojam. Postoji kao pojam. A kod roditeljstva je sad sve češće da je, mislim, to nekako uvek ide iz krajnosti u krajnost. Kao, ne znam, prethodna generacija bio je stil da roditelji budu autoritativni, da tuku, da mora se slušaju bez pogovora. Onda ta sledeća generacija koja je to doživjela, onda ona ode u drugu krajnost, pa onda je dete, mislim, trenutno je dete centar univerzuma tih roditelja obično koje ima pravo da izrazi sva osjećanja na svakakve načine koji suštinski nisu prihvatljivi, ako mene pitaš. A sad, pominjali smo jedan model koji, kako si rekla, jako važan, zove se Mercedes model. Tako je. Da objasnimo ljudima, ovo će baš biti korisno. Da, taj Mercedes model je doneo Zoran Milivojević, on je inače doneo transakcionalnu analizu u Srbiju i on je jako jednostavan. Nacrtan je kao znak Mercedesa, zato se zove Mercedes model. A sastoji se od toga da vaspitanje treba da se sastoji od zahteva koje mi imamo prema detetu, nagrade ili pohvale koje ćemo da damo detetu i kazne ili kritike koje ćemo isto. Znači sve u zavisnosti od toga koji nam je zahtev prema detetu, mi treba da odredimo da li ćemo ga pohvaliti, nagraditi. To ne znači uvek materijalno. Da neko ne pomisli kao šta sad trebamo kupim kompjutere zato što ne trebaš. Znači, mi imamo zahteve i u odnosu na to da li je ispunio ili nije taj zahtev, mi nagrađujemo ili kažnjavamo. E sada, kada je razmazujuće roditeljstvo koje smo malo pre spomenuli, onda recimo roditelj ima jako malo zahteva, puno pohvala i nagrada, a recimo uopšte kazne i kritike. I zašto se zove Mercedes model? Zato što treba nekako da bude ujednačeno i zahteva i nagrade i kazne. I onda to izgleda kao onaj Mercedesov znak.
Mm-hmm. Da, zato stala kažem da. Kakve veze ima. Da, dobro. Ali mislim da se dešava da ljudi ne znaju često kako da pravilno kazne ili da kritikuju, da nekad misle da preteruju, nekada su previše Pačno. Blagi, ali nekada su baš i preterano. Je, pa baš tu je po meni potrebna edukacija, jer ne znaju. I onda to rade često tako da iz najbolje namere, recimo detetu ne može da poraste samopouzdanje, ne može da se... E sad, postoji jedna fora za kaznu koja je meni baš, baš dobra, a to je kažnjavamo dete kaznom koju mi kao roditelji možemo da izdržimo. Jer često se desi da mi u besu, naletu besa, sad je to dete napravilo neku glupost i mi smo besni, mi kažemo, ne znam, nema crtaća mjesec dana. A onda to nam to dete skače, čuje. Da, ili ne znam, do, nema napolje, ne znam koliko, do letnjeg raspusta, ono još 3 mjeseca do letnjeg raspusta. I onda je nama teško to da izdržimo zato što nam je, ne znam, ono, dete kuka, visi na glavi, mi imamo nekad bidali, nekad nam nešto treba da mi drugo obavimo. A uvek je bolje odrediti manju kaznu i biti dosledan. Jer ta doslednost je deci jako bitna. Ako smo mi dosledni, oni nas shvataju ozbiljno. I onda će prije da nas slušaju. Ali ja mislim da će se retko kad desiti da ako neko zabrani detetu da izlazi napolje 2 mjeseca, sigurno će da popusti u nekom trenutku i kako biti dosledan tako onda. Tako je. I bolje odrediti nema 2 dana napolje pa biti dosledan dana nego nema 3 mjeseca napolje. Da. Nema to je ona mera o kojoj si pričala. Da. Pisao nam je Uroš, pita, kaže, imaju problem, dakle oni, gospođa, majka, dete od godinu i pol dana nikako neće u auto sedište, kako dete od godinu i pol ubediti da mora da se vozi u sedištu? Pa također treba biti dosledan. Jako je važno, sada pogotovo to viđam kod mladih roditelja. Mladi roditelji ne žele da im dete trpi bilo kakvu neprijatnost. Znači, onog trenutka kad dete plače ili tako, oni su jako uznemireni i gledaju samo da taj plač prestane. A suštinski je jedan od zadataka vaspitanja jako važan je naučiti dete da istrpi neprijatnost. Ali on ima godinu i po dana. Godinu i po dana, tako. I tu je to sedište odličan model da se to nauči. Znači, prvo ne vaditi ga i sediš, nego biti dosledan. Zabavljati, pevati, puštati muziku. Možda da neko sedne nazad ako se dvoje voze i mama i tata, da sedne nazad pored njega da se igra, ali je važno da on shvati da će on morati da ostane u tom sedištu. Jer ako 2 puta upali da ga oni zbog velikog dranja izvuku iz sedišta, treba će mnogo duže da ga nauče na sedištu jer će on, naravno, dete znate uzročno posljedične veze u tom smislu, znaće, pokušavaće da ga opet ne izvuku. Tako da ja mislim da je tu doslednost važna i da je okej da dete plače i da kuka, a mi da izdržimo sad mi tu neprijatnost, da se vozimo, a da ja se nadam da to nisu relacije od 3 sata, ali ako su to po gradu, po 20 minuta i tako dalje. Pa verujem da misli na to, da. Eto, Uroše, čuo si, pa odmah danas da primenite. Verujem da Uroš nije jedini koji ima taj 1000%. Taj svi problem. Imaju taj problem u nekom trenutku, ali evo ja imam isto iskustvo, imam 2 dece. Kad god sam nekad mi se desi da ja nemam živce, ne mogu da izdržim, stanem, uzmem, izvadim, sve ostalo. Ali suštinski, kad god sam uspela da ostanem dosledna i da dete čak bude i nezrećno i plače i ok, ima ja treba da izdržim sa to dranje u kolima, meni se to na kraju isplatilo jer je onda naučilo da neću. Naravno, ne treba nikada, to je jako važno, nikada ignorisati. Ignorisanje je najgora moguća kazna. Jer to znači ti si tu, a ja te ne vidim i ti za mene ne vrediš. Znači, ja nisam u fazonu, ljut sam pa ignorišem dete nikada. Pre reci zašto si ljut ili ne znam, pričaj mu, nemoj da plačeš ljubavi, nešto slično, a ne ignorisati. Znači, obraćaš mu se, pevaš, zabavljaš ga, pričaš nešto, ali ne vadiš ga i sediš. Eto, dobar savjet. Samo da napomenujemo da... jako je važno da se razdvoji kod tih kritika i kažnjavanja, odnosno prvenstveno kritika, ponašanje neličnosti, je li tako? Tako, i to isto ljudi baš malo ne znaju skoro. Puno ljudi koji dolazi nikada nije čulo za to. Postoje kritike, pa čak i pohvale, i na biće i ponašanje. Šta to znači? Ako ja tebi kažem ti si baš vredna, ili kako si ti pametna, ili si, ne znam, to je pohvala na biće. Znači, ti si cela vredna, ti si cela lepa, ti si cela pametna.
ili ako hvalimo ponašanje, kažem kako si super danas vodila emisiju, super si, ne znam. To je pohvala na biće. I to je sve u redu. Znači, u redu je pohvaliti decu i na ponašanje i na biće. S tim što nikada ne treba deci, možemo samo do treće, četvrte godine pričamo ti si najlepši na svetu, ti najbolje crtaš na svetu. Posle toga već treba izbaciti ono na svetu. Ali kad kritikujemo, je užasno važno da nikada ne kritikujemo biće. Znači, nikada ne govorimo, to čujem jako često napolju, bezobrazničan, kako si bezobrazan. Znači, ja sam tebe etiketirala i ti si ceo bezobrazan. I ako sam ja ceo bezobrazan, ja onda nemam ni prostora da budem negde dobar. Što, mislim, da ću napraviti sad neku glupost? Pa hoću, mislim, ako mi govore da sam bezobrazan, što ne bi napravio glupost. Ali ako kažemo ono kako si se juče ponašao u parku, je baš bilo bez veze, uopšte mi se nije sviđalo i nisi se lepo igrao ili ne znam šta. To je ponašanje. To je samo jedan deo mene. I ako je jedan deo mene nije bio okej, to moje ponašanje, ja ponašanje mogu da promenim. Nisam etiketiran kao lično. Ili recimo, često ima to smotani, smotana. A onda stvarno, deca onda postaju bezobrazna, smotana, zato što je to kritika na biće i deca sad to ne znaju da razlikuju, oni se identifikuju sa tom kritikom. Iako na biće, znači ja sam ceo bezobrazan, smotan, konj ili slično. Uči se. Tako nastavit ćemo ovu temu, a naravno pričat ćemo i o pohvalama, da ne bude da samo pričamo o kritikama i one su jednako važne. Yes. Ali moramo prvo na malo reklama, malo muzike, kako vaspitati decu, a sačuvati živce, tema današnje superterapije, psihoterapija Vesna Rakić, tako je možete pronaći na Instagramu i uspostaviti kontakt, a pitanje možete postavljati i dalje na našem Instagram profilu SuperFM Beograd, odnosno na broj 065-828-179 Viber SMS. Eto nas za par minuta. 3 minuta do pola devet, nastavljamo super terapiju. Psihoterapeut Vesna Rakić, pričamo o deci, odnosno o vaspitanju dece, kako to uspešno obaviti, a da sačuvamo živce. To je tema današnje emisije. Pričali smo o kažnjavanju dece, odnosno ne kažnjavanju, o kritikovanju. Tako, o biću i ponašanju. Tako je, sad. Moramo malo da pričamo i o pohvalama, jednako su važne, kako znati na pravi način. Nekad ljudi idu u ekstreme. Tako je. Znači i kod pohvala, to je sad isto ima veze sa našom kulturom. Ranije je važilo ko se hvali, taj se kvari. I onda puno ljudi misle, pa neće mnogo da ga hvalim, postaće narcisoidan, postaće uobražen, postaće ne znam nekako kako ne valja, međutim pohvale su jako, jako bitne. Tako se gradi samopouzdanje, tako se vera u sebe izgrađuje, a mi to često zaboravljamo. Isto tako, često nam se podrazumeva neko dobro ponašanje, jer mi očekujemo naravno da naše dete bude fenomenalno i onda zaboravimo da ga pohvalimo, a ne treba to da radimo. Tako da jako je važno hvaliti decu i ne zaboraviti. Znači, za sve što vidimo da je uradilo dobro i da je, ne znam, se ponašalo kako treba, treba da pohvalimo. Ne samo se setimo da kritikujemo kada nije tako. I pritom, mi treba kada hvalimo, to je isto važno, treba hvalimo ono u šta verujemo. Znači da hvalimo ono zašto, šta nam se dopalo, ne da izmišljamo pohvale gde ih mi ne vidimo. Recimo kažemo, jao, divno si nacrtala, a ništa ne vidimo na toj slici. Prije možemo kažemo, jo, super, popravila si se, bolje nego prošli put ili tako dalje. Znači, uvek hvalimo ono u šta verujemo, to je što nam se zaista dopalo. I kada hvalimo, tu je okej hvaliti i biće i ponašanje, s tim što, naravno, posle četvrte godine ne hvaliti kao najlepša si na svetu, najbolje radiš nešto, nego možemo da kažemo ti si za mene najlepša. Ili super igraš fudbal. Ali znači ne te uopštene i kada hvalimo, jako je važno nekako da kažemo konkretno šta nam se dopalo. Mm-hmm. Da kažemo, e, super si danas, e, baš je hvala što si danas, ne znam, sklonio sve čarape iz sobe, što si sredila sobu. E, super, ne znam, baš mi se sviđa kako razmišljaš. Onako nešto konkretno vezano za neki primer, da bi dete i verovalo u to što je pohvaljeno. Ja moram da te pitam,
pošto je to poslednjih godina nekako baš ovaj tema, uh-huh, da li podržavaš ili ne fizičko kažnjavanje dece? Pa fizičko kažnjavanje suštinski ne podržavam. Znači, mislim, kad sad to zvuči onako baš, ali mislim je neki... Ne, ćušku. Ćušku, eto, nazovimo tako. Ja verujem da je ćuška, kad je ćuška, najčešće ono, izgubio roditelj živce. Uh-huh. Što mi je u redu, jer ti roditelji, mislim u redu, nije mi u redu ćuška, nego mi je razumljivo, mi smo svi živi ljudi, nekad izgubi, ne možemo uvek sve raditi baš kako treba i baš po pravilu. A da kažem kao savjet, da treba da malo lupite dete, to nikada neće. Dobro, ne, naravno, ali ako dođe do toga, ako se desi, ako dođe do toga, a mi osvestimo da je to bilo naše nestrpljenje i naše gubljenje živaca, onda... Šta da radimo? Mislim, došlo je do toga ukoliko nemamo nameru da to redovno ponavljamo. Neki roditelji misle da je ćuška vaspitna metoda. Uh-huh. A ja mislim da to nije vaspitna metoda jer dete neće naučiti šta je tačno tamo pogrešno uradilo, nego zna samo da je neka kazna. Do duše, moram priznati da sam i ja lično, ukoliko deca rade neke opasne stvari, recimo, hoće da nabiju prst u šteker, ja sam ih lupila po ruci da bi oni osetili, zapamtili tu bol kad su jako mali i tako dalje, ili ne znam, hoće da istrče na ulicu. Znači tu sam, kao bolje im je ta bol da povežu nekako, nego, ali ovako kao, kao vaspitna metoda ja nisam za ćušku. Skoro sam baš prisustvovala jednoj jezivoj sceni jedne majke na Keju koja je šetala svoje dvoje dece male, tako možda 3-4 godine. Koliko je ona izubijala to jedno dete. Mm. Jedva sam se suzdržala da, znaš, ono, nekako ne nećeš reaguješ, da se mešaš, znaš, ali da, jedva sam se suzdržala da ne reagujem, jer ono potpuno nije normalno. Mislim, šta god je to dete uradilo. A ono najčešće, to i ja isto viđem, a najčešće je to, ne znam, ispao joj sladoled. Ili, mislim, nešto što nema nikakvog smisla. I to ja bukvalno u tome vidim nemoć majke. Znači, mama ne zna više ni jedan drugi metod kako bi to dete nekako privolela da uradi nešto što bi ona u tom trenutku želela. I onda klasično gubljenje živaca i pa ni da, to nikako ovakve... ne podržavam i to mi je strašno i tu se sada ima tih zakona i tako dalje, koje se često zlostavljaju, isto moram da priznam, znači često sada deca i tinejdžeri su u fazonu šta? I to ćemo isto prijemi, pomenuti, da, to ćemo isto pomenuti malo kasnije, ali sad pošto smo još kod ovih malih, jel? Mm-hmm. Nekako mi je to, mora da se spomenete, to se dešava sad naravno. Dešava se jako često i meni nije strašno kada se nekom omakne, kada, mislim, nije lepo, ali nije sad ni katastrofalno. Ali kada neko to propagira i kao nema vaspitanja bez toga, tu se ne slažem ni malo. Dobro, samo da vidimo šta nam pišu slušalci. Aleksandar piše, želim da vaspitavam decu u duhu kojim sam ja vaspitan, ali jednostavno nije realno jer vreme nije isto, a nemam iskustva sa ovim novim tendencijama. A kako sa to nove tendencije u vaspitanju? To je jako veliki problem. Da je to univerzalno. A nije univerzalno, zato što se vremena menjaju. Mislim, ja kad sam bila mala nije postojao ni mobilni, ni kompjuter, imali smo crtani u 7:15. Znači izazova je bilo mnogo manje. A sada imamo tablet kao najbolju dadilju, imamo mobilni koji zabavlja i nas, a i dete. Tako da su, a u starom duhu vaspitavati, šta sad to znači, ne znam tačno, ali mi stvarno možemo neke vrednosti. Kako su njega. Tako je, razumem, da, ali neke vrednosti koje se nama dopadaju, sasvim je u redu preneti danas detetu, iako su oni možda više nisu moderne, ali su dobre. Mm-hmm. I onda bih ja uvek bila za to da ih prenesemo deci. A sada da li ćemo neke druge metode u vaspitanju koristiti, da li ćemo nekako, recimo ja mislim da prednost današnjeg vaspitanja što se mnogo otvorenije priča i o osećanjima i o ponašanju. Nekako ranije je bilo puno tabu tema, pa ne znam, šta ja imam da se objašnjavam detetu, ono je malo, ja sam veliko. Sada to baš nije tako, to mi se dopada, ali recimo postoje neke stare vrednosti koje su super i koje bilo bi divno da ih svi prenesemo svoje deci. Poruka koju nam je poslao jedan Slobodan koji kaže, za ovo što je Vesna rekla kod iskakanja na ulicu ili šteker, bolje da osjeti tu bol od one koja može da ga zadesi, se postavlja pitanje koja je granica tog bola, pa neki otac siledžija može da izmlati svoje dete tvrdeći da je i to ništa u odnosu na udarac auta. Ne, ja samo mislim stvarno, znači nikada na neku jaku bol, tako, nego na
Ja sam, znači, bukvalno ćuškicu onako, znači, pošto moje deca nisu, recimo, osjetila nikada mislim, u drugim situacijama ćuškicu, to je njima bilo, jer nije uopšte poenta te jačine, nego to je poenta šoka, dete nije naviklo da ga roditelj udara, da osjeti uopšte tu vrstu bol. Tako da ne, svakako nisam za oca siledžiju koji treba da izmati dete zato što... To je ova scena koju sam prepričala i dalje mi je to u glavi. Značno. I super je, hvala za pitanje. Mislim da se to razjasni, da neko ne shvati, evo, pa to man super, mogu da odvalim dete zato što je... To je to što nekada ljudi umaju da protumače malo na način koji njima odgovara. Da. Često mi svašta tumačimo na način koji nama odgovara. Istina. Čekaj, još jedna poruka, pa idemo na sljedeće. Ja se bojim da moja deca, kaže Jovan Stanisavljević, ja se bojim da moja deca koja znaju da kažu i dobro jutro i lepo da pričaju, da se ponašaju itd. u ovom surovom svetu neće dobro proći. Daj Bože da grešim. Ja svakako mislim da greši, zato što ja mislim da pristojnost i vaspitanje uvek dobro prolaze, ali sa umećem da postavimo granice. Znači, super je da smo pristojni, da smo vaspitani, da znamo lepo da se ponašamo. U većini, velikoj većini situacija će to da nam donese neku prednost u odnosu na ove koji to nemaju, ali isto tako treba da umemo, pored toga, se zauzmemo za sebe i da ako je neko sada grozan prema nama, da mi ne pristajemo na takve relacije. Kako je moguće, a dešava se, recimo, da roditelji imaju dvoje ili više dece, isto se vaspitavaju, dakle isto sve funkcioniše, kasnije kad odrastu budu potpuno različiti. Pa prva stvar je... Što ono karakter ili... Da, pa nije baš, nego je to... prva stvar je, nikad nije isto. Nisu okolnosti iste. Kada se rodi prvo dete, roditelji imaju samo tu zanimaciju u kući, jako su posvećeni, imaju vremena za to prvo dete, sve im je novo, sve im je izazovno, sve im je zanimljivo i tako dalje. E, kada dođe drugo dete u kuću, već je situacija drugačija. Znači, već postoji neki stariji brat, već su roditelji podeljeni u obavezama, sad da ne pričamo o tome da im se menja i spoljašnje okruženje, znači možda su promenili posao, možda su u većem stresu, znači ne znam šta se dešavalo, ali nikada okolnosti prosto nisu iste. Ali je tu jako važna jedna druga stvar. To kakvi ćemo mi da postanemo, mnogo zavisi od našeg zaključka koji smo mi doneli o svetu dok smo odrastali. I sada ja i moj rođeni brat možemo donesemo potpuno različite zaključke na vrlo slično vaspitanje. Ja recimo mogu da shvatim, aha, pa ovdje je zanimljiv ovaj svet, ja mogu, a moj brat recimo može da shvati, ovo je strašno, ja treba da se plašim. Znači, zaključak koji samo dete donese može da utiče na to kakve ćemo ljudi kasnije postati i zato su najčešće braća i sestre, siblinzi različiti. Da, ali šta mene tu sad buni? Sad kad su deca mala, odmah se vidi ko je kakav, jel, razlikuju se kao sad roditelj, jednako ih vaspitava i tako dalje. Ali se to kakvi su kao mali najčešće, daću primjer da budem, evo, moja sestra i ja, potpuno različite. Mm-hmm. Ali tako je bilo kad smo bile male i sad kad smo velike, jel? Mm-hmm. A isto smo vaspitavane. Ali potpuno dva različita karaktera i tada i sada. Postoji čitava teorija u psihologiji koja se bavi redosledom rađanja dece. Pa kao, prvo dete je uvek nekako odgovornije, važi za pametnije, za ne znam, tako, te svi epitete pametnog, odgovornog, vrednog dobije. Drugo dete, to je tako poslednje drugo, ono bude snalažljivo, duhovito više. Ja smatram da je to zato što onaj koji se rodi kasnije mora nekako da iskoristi sav svoj šarm da bi isto postao važan pored ovog prvog voljenja. Hoćeš da kažeš da sam šarmantna? Naravno. I ja isto. Tako da postoji tu čitava filozofija oko toga po redosledu rođenja, ali ja stvarno mislim da prvom detetu je posvećena nepodeljena pažnja. Uh-huh. I svakom sledećem je već podeljena. I već je drugačije. A pričala sam da se rađamo sa temperamentom i onda i taj temperament utiče na to kakvi ćemo postati. E, to je, da. Mm-hmm. To je taj moment, temperament. Da. Dobro, šta se desi kada roditelji imaju različite pristupe u vaspitanju?
kad prosto se mm-hmm. založu za neke različite stvari, kako onda? Šta se tu dešava? Tu bi prvo skrenula pažnju onima koji još se nisu venčali. Da biraju partnera. Da biraju partnera, tako je, sa sličnim životnim vrednostima, to je sa sličnim stavovima kako se vaspitaju deca. Ali, naravno, dešava se jako često da nisu isti stavovi. I ja nisam pristalica toga da mi sad moramo pred detetom po svaku cenu da zauzmemo isti stav. Mm-hmm. U smislu da kažem, ja se slažem sa mamom, a ja se uopšte ne slažem sa mamom. Ja mogu da kažem, pošto ti je, ne znam, ako sam muž recimo, da kažem, da, ja, mama ti je već rekla, nju si prvo pitao i tako će biti. Ja ne mislim baš isto kao mama. Znači, u redu je dete da vidi da i ljudi nekada imaju drugo mišljenje, da se mišljenja razlikuju, po meni je to sasvim okej. Okay. Ali da se nekako sad roditelji, jako je važno, se sad ne svađaju i vode rasprave pred detetom, kao nije tačno, ti nisi u pravu, ti nisi u pravu. Znači, ok, ako je jedan već izrekao, ispoštujte to, ali slobodno skrenite detetu pažnju da vi niste baš tog stava. Ja, znaš, dešavaju se one situacije da sad, ne znam, dete nešto hoće, pita mamu, mama ne da i onda on već razmišlja ili ona, jel? Da. Ići ću kod tate, on će 100%, ne pitaj me kako znam. Znaš. Ali često onda ni ne ide prvo kod mame, nego ako snađe tata, odmah kod tate. I onda posle bude tata, reku može. Tako je. I ovaj, to je stvar za roditelje o kojima treba da rasprave tada kada ništa nije strašno ako jednom nešto kažu, pa se to sad... Čak i protiv njihove volje nešto desi zašto nisu bili spremni, ali ovaj, da naprave neki dogovor oko toga kako će. Mislim, šta ako je jedan baš skroz protiv i kako će da donesu tu zajedničko rešenje. I tu ne treba dete mnogo, mislim, to je stvar koju roditelj treba da odredi između sebe, a dete nekako da bude onda samo obavešteno šta mu je raditi. Šta ćemo sa roditeljima koji su tek dobili dete i uvek ima onih strahova, kako se s tim izboriti? Imamo ovde neki koji su pisali, koji imaju bebu od tri meseca, prvo dete, pa strah. Da, jeste. Znači, to prvo je svi roditelji, mladi i novi, se plaše. A mnogo malo nam pričaju o tome. Če mi kada dobijemo dete, kada imamo bebu, deluje kao da su svi to tako lagano odradili i niko se nije plašio, a plaše se ljudi. I kada biste sad intervjuisali sve roditelje oko sebe, da, sigurno biste čuli. Znači, plaše se, da li će dobro vaspitati, plaše se za svoje zdravlje. Znači, često se roditelji, a o tome se baš ne priča, često se pogotovo mame plaše samo da se njima nešto ne desi, znači budu anksiozne oko svog zdravlja zato što su odgovorne za jedno malo biće. I razni se tu drugi strahovi javljaju i poenta je da to kad su tako mala deca od par meseci, mi mislimo da je sad baš ključno nešto uraditi jer će to izrazito uticati na njihovu ličnost. Jeste, jedna je stvar koja je ključna. Moramo da ih volimo, da ih mazimo, da ih nosimo i da im pokažemo da su prihvaćeni na ovom svetu. To je jedino što tako maloj bebi. Ja nisam pristalica onog, nemoj ga navikavati na ruke, pusti ga da se dere, da jača pluća. Ne. Tom detetu je jako, jako važno da zna da se na njegove potrebe odgovara. Znači, ako ono plače i postoji neki razlog, možda taj razlog samo da se zagrli. Ja ne znam da li slušalci znaju, ali kada bi recimo mala beba bila ostavljena bez ikakvog fizičkog dodira, kada bi postojao neki robot koji će da je hrani i tako dalje, ali kada ne bi postojao fizički dodir, beba bi umrla. Jo? Da. Znači, toliko je važan. Fizički dodir je važan za preživljavanje. Nisam očekivala ovo, baš si me šokirala. Da. I onda je stvarno u tim, dok je do godinu dana i tako, samo je važno maziti, ono nije bezobrazno, nije manipulativno, nema izgrađen još karakter, znači ne brinite, sve je okej, ali što mu vi više dajete tu potvrdu da je voljeno i da vredi, to će ono biti i bolje. Eto, ako imate kod kuće malu bebicu, sad odmah grlite, ljubite, mazite. Da. I sve, verujem da oni koji su u toj situaciji upravo to i rade trenutka. Idemo na malu pauzu, nastavljamo ovu temu, dakle super terapija i tema kako vaspitati decu, a
sačuvati živce. Psihoterapeut Vesna Rakić tu, tu smo do 10 sati. Pišite Super FM Beograd Instagram i Viber SMS 065-828-1079. Večna inspiracija, deco, za priču. Da li ima istine u ovome što nam je poslao Slobodan poruku koji kaže da se misli da beba plače noću kada se probudi jer u tom momentu misli da je sama na celoj planeti? Dobro, dete, beba baš ne zna da postoji planeta, ali da, kada se roditelj izgubi iz vidokruga, ono ne zna da uopšte postoji. Znači, još uvek nije razvijen mozak toliko. Tako da... plače zato što se osjeća usamljeno često i onda trebamo malo prići i pomaziti, ne po svaku cenu vaditi iz kreveca i nosati i ne znam šta, ali nekako pokazati da smo tu i da nije sama. E sad, malo pre nam je pisala i jedna Aleksandra Ćupurdija koja kaže roditelji su preopterećeni, zato i nemaju strpljenje i nemoćni su i to je... druga tema u okviru ove emisije kojom se bavimo, a to je kako roditelji da postignu sve i da li treba roditelji koji imaju malo dete ili malo decu da nekako nađu vreme za sebe s obzirom da danas se mnogo radi, sad se pomerilo, znaš, nekad se to radilo od 6 do 2, od 7 do 3, sad ljudi rade do 5-6 popodne. Jeste, jeste, i deca su i u vrtiću ili ne znam, već ih čuva neko drugi. Poenta je tu da je važno da kada smo s detetom, makar to bilo pola sata, sat vremena dnevno, da tada stvarno budemo posvećeni, da nam ne odvuče pažnju ni mobil, ni TV, ni neko drugi, nego znači tih pola sata, sat da budemo baš interaktivno tu, da se bavimo, da pričamo, da se smejemo, da ne znam. I to je kvalitetno vreme. Ima i onih roditelja koji su ceo dan sa detetom, ali ne provedu ni minut kvalitetnog vremena s detetom, nego nekako dete tu samo se saživi pored. Ja mislim da u ovom vremenu je bukvalno važno da znamo da ako smo sat vremena dnevno, a toliko skoro svaki roditelj može da izdvoji stvarno tu kvalitetno, onda je to sasvim okej. Okay. Isto tako, kada su deca veća, recimo, da i deca vide da roditelji imaju pravo da uživaju. Znači da kažemo, e, sačekaj sad malo, posle ćemo da, ne znam, se igramo ili da porazgovaramo, samo da mi se završi ova serija zato što me zanima. Znači, tako i učimo decu da sutra imaju pravo da uživaju, a i učimo ih da poštuju neke granice roditelja, da i roditelj ima pravo. To sam već spomenula u nekoj od prethodnih emisija, da ako nemamo pola sata za sebe, treba nam sat, e, to važi i za roditelje. S tim što dok je beba jako mala, teško ćemo naći taj sat, ali zato postoje dva roditelja i onda možemo nekako da se menjamo. Nije uvek mama jedina koja može tu da priskoči. E, ali to je to. Sve češće se sluša da dođe mama, najčešće je to mama, jel tako? Da kaže da nema za sebe, da ne znam, vremena da... pročita malo knjige ili da ne znam, sredi nokte ili nešto. Da ne, i da ono, kada dođe taj moment da je kao sve završila, da je već mrtva od umora i da mora da spava. Kako to nekako... Jeste. I tu je, mislim, prvo je važno reći da mama ima prirodnu simbiozu sa malom bebom. Znači, mama i beba su uvezane tako da jedna bez druge ne mogu. I to je sasvim u redu. Međutim, tu je važna uloga oca koji treba da... prihvati te mamine potrebe i da joj ih omogući. Znači da nekada kaže, ej, ajde sada, uzet ću ja bebu sat vremena, kada je nahranjena, kada je sve kako treba, idi ti prošeta, idi na kafu, idi na nokte, idi na već to što će ti učiniti zadovoljstvo, jer mama se u tom periodu simbioze odrekne svojih nekih sitnih zadovoljstava upravo. I onda je tu otac, važno da otac preuzme ta sitna zadovoljstva da omogući mami. Šta ćemo sa onim kada, a dešava se roditeljima da usled, jel, malo dete, malo deca, puno posla, puno obaveza, pa dođe često i do onih osjećanja griže savesti, što nisu više sa decom ili ne onoliko koliko bi trebalo, ili da gube strpljenje usled, jel, ni nervoze i umora. Pa tu često su ta previsoka očekivanja roditelja od sebe problem. Što se tiče griže savesti. Znači, mi od nas očekujemo da budemo neki
super ljudi, sve da stignemo, da budemo dobre žene, dobre domaćice, dobre radnice na poslu, sve dobro i već očekivanja su nam prevelike. Znači ako su okolnosti takve da ja radim do 5, kod kuće sam u 6, a dete mi ide na spavanje u 8. Znači, okej je, mislim, ne možemo ništa protiv toga, okej je da onda se pozabavimo detetom, ne znam, da ga lepo kupamo, da pričamo, da pevamo, da dete će to pamtiti. A ako mi imamo previsoka očekivanja od sebe, a mislimo da ne možemo da ih ispunimo, mi ćemo imati malo strpljenja, mi ćemo biti nezadovoljni, nas će gristi savest, a to će onda opet uticati na naš odnos prema detetu. Znači, ne, nismo savršeni, ne možemo sve da postignemo, to je okej, ali ajde to kad imamo to malo vremena, tad budemo dobri. Moram sad, nekako mi se nameće samo, jel? Kad pričamo o svemu ovome, i obaveze, i posao, i kuća, i kako si rekla, da budeš i dobra mama, i domaćica, i tako dalje. Koliko to sve utiče na taj brak? Šta se, nigde ne pominjemo u ovoj priči, kako između to dvoje ljudi, roditelja, njihov odnos? Često me ljudi pitaju da li deca kvare brak ili popravljaju, pošto ima onih koji kao žele da imaju dete, pa će im se popraviti odnos. Ukoliko je odnos pre tog deteta stabilan i ukoliko je valjan, to dete neće mnogo poremetiti brak. Ali ukoliko je već na klimavim nogama odnos i ukoliko tu ne postoji međusobno poštovanje, poverenje i tako dalje, onda je vrlo izazovno dobiti dete, jer više nije fokus jedno na drugome, postoji tu neko ko se pojavio na kome jeste fokus, tu je važno, čisto postoji ona očinska ljubomora, kada je otac ljubomora na bebu što je došla. To se, da. Da. Čuje često. Tako je, ali ne, tu bukvalno otac treba da bude podrška majci, majka je simbiotski u ovoj vezi, tako će i otac da stvori jednu lepu emotivnu vezu sa svojim detetom, koja će jako koristiti i detetu i ocu. I tu je važno stvarno, znači, dete ne popravlja lošu vezu, ali ni ne smeta dobre veze. Lep zaključak. Da. I evo pred sam kraj ovog prvog sata superterapije da pomenemo i ono, mnogi imaju sreću da imaju pomoć sa strane, dakle bake, deke ili tetke i ostalo. Da li je tu negde ima normalno i saveta sigurno? Da li je dobro slušati savete drugih ljudi? Prva stvar je, postoji jedna narodna izreka s kojom se ja slažem, a to je jedno dete posao za celo selo, a ne za jednu osobu. Znači, da, treba tražiti pomoć i to je super. Mislim, posle određene, ne možemo malu bebu od mesec dana ostaviti kod babi, ali već sa godinu nešto dana da provede par sati. Prvo što će se zbližiti s babom i dedom, što je to svima lepo, što će vidjeti neki drugi način ophođenja prema njemu, jer obično su baba i deda razmazujući, što ja mislim da je sasvim u redu, da neće tu ništa strašno se desiti, deca vrlo rano shvate kod koga šta mogu. A što se tiče saveta, pa ne znam, ono, ako verujemo, nekada dobijemo neki savet koji nam zvuči logično, što ga ne bismo prihvatili, probali. Pa ako ne valja, možemo lako da promenimo. Uvijek je okej promeniti mišljenje, a ako nam se ne sviđa, ne moramo po svaku cenu da ga prihvatamo individualno. I sad već dolazimo do, prolazimo par godina, pa već dođemo do one malo starije dece, dakle već sad smo prešli ovu fazu beba i o tome ćemo pričati u narednom satu, ali evo samo moram još jednu poruku, a ovo nam je naš Danko pisao, Danko ima troje dece, kaže, kapitalizam doprinao urušavanju porodice, nekad bilo dovoljno da samo otac radi, a majka da se bavi decom, sada rade oboje, para nema dovoljno, a detetom nema ko da se bavi. Da, i to je istina. Tačno, ali ne možemo sada da se vratimo 70 godina ili 50 godina unazad. Šta da radimo? Mi moramo u ovim okolnostima da nađemo najbolje rešenje. Odličan zaključak za početak drugog sata superterapije, dakle tema kako vaspitavati decu, sačuvati živce. Sad ćemo malo da pređemo i na onu malo veću decu, ne mnogo, malo veću decu. Još dosta zanimljivih stvari vas čeka u narednom satu superterapije. Ukoliko imate pitanja, ako imate decu ili vaši bližnji jel, imaju decu ili planirate dete, jel, pišite 065 828 179, SMS Viber, Instagram SuperFM Beograd i naravno
naravno psihoterapeuta Vesnu Rakić možete baš pod tim imenom i naći na Instagramu. Idemo na najnovije vesti i vraćamo se brzo. Nastavljamo super terapiju i odmah na početku ovog drugog sata pitanje je li važnije šta deci pričamo ili kako se ponašamo? Ja mislim da je važnije kako se ponašamo. Zato što mi, to sam malo pre spomenula, mi možemo svašta da pričamo, ako se ponašamo potpuno drugačije, dete će biti zbunjeno i neće znati kako treba. A ako je to šta pričamo nekako potvrđeno našim ponašanjem, dete dobije jasan model. I dete inače uči najviše po modelu, više nego po priči. To je kao i kod nas, nekako ako nam neko savjetuje, kao ej, nemoj ovo, češće ćemo mi da probamo to, pa ako se mi sami olupamo, da ćemo naučiti. Ali samo nečijom pričom, a drugačijim ponašanjem neće dete dobiti uopšte jasne naznake, to jest vidjet će nekako da roditelj laže. Ako on mi priča to, a radi suprotno, znači šta ja sad treba? Stiglo nam je pitanje, ali zanimljivo mi je kako se na Instagramu zove ova gospođa koja je na Instagramu i pisala, jedna mama, a zove se One Bad Mother of Four. Svaka čast, četvoro dece i onda je logično da postavi ovako pitanje za tebe, a to je kako da nataraš dete da te sluša? Pa tako što ćeš biti dosledan. Znači kada dete zna, upravo sad moram se vratiti na onaj Mercedes modela, imamo zahtjev, imamo kritiku ili kaznu, imamo pohvalu. Ili. Ako smo mi dosledni u tome koji su nam zahtjevi i dosledni u tome da će dete doživjeti neku kaznu, sad će vjerojatno skočiti na mene kao kaznjašnjavati dete jezivo, ne, mislim kazna treba bude primerena tom lošem ponašanju, znači nećemo ga kazniti tako što ćemo ga prebiti ili što ćemo oduzeti sve što voli na 3 godine, znači nego ćemo ga kazniti tako što ćemo mu oduzeti nešto što voli na neko normalno vrijeme, recimo, i to dosledno sprovodimo. Tako će nas dete najčešće slušati. Znaće da mu je bolje da nešto posluša nego da trpi posljedice neslušanja. Da li treba biti prijatelj sa decom? Ne. Aha, mi smo roditelji. Baš, da. Mislim da ne trebamo biti prijatelji sa decom zato što smo mi tu da ih vaspitavamo i da ih osamostalimo i da ih izvedemo na pravi put. Mi možemo da budemo prijateljski raspoloženi s decom i možemo da se šalimo s decom. To sam baš htjela, zato što znam kakav je tvoj odnos sa tvojim sinovima, pa zato. Aha, jestem, tvoja razlika. Ja imam jako prijateljski odnos sa mojim decom, dok god je sve u granicama koje su meni okej. Okay. Ali ako bi oni prešli, to je od uvek tako funkcioniše, ako oni pređu tu granicu neku moju koju sam ja postavila, onda više ne budem uopšte prijateljski raspoložen, znači onda budem vrlo odgovoran roditelj koji će da postavi granicu i koji će da odredi recimo neku kaznu ili će da kritikuje i tako dalje. Dogodi sve kako treba da ono budem okej i to, ali neću da budem prijatelj s njima. Nismo prosto na istom, da, u istom položaju. A često se dešava recimo da roditelji rade određene stvari umjesto svoje dece, koje bi oni mogli sami. Je li to dobro? Ili? Jedva sam čekala ovo pitanje. Ne, to nije dobro, a to baš često radimo i to ne kao samo razmazujuće, neka svakako će jednog dana porasti, živit će sam, pa će sve to morati sam da radi, pa kao zbog toga radimo sve. Nekad prosto nas ponese, ne razmislimo o tome, ne znam, ono, skupljamo, ne, sada izmišljamo, skupljamo detetu igračke, pa skupljamo jer je jako malo, pa još ne zna, pa kao dovoljno nam je jednu i prođe vrijeme, a mi još nismo svjestili da je vrijeme prošlo. I onda to radimo i dalje. Nekad je dovoljno da zastanemo i da pogledamo to dete i da shvatimo zašto ono, šta ono sad već stvarno može. I onda, a nekada stvarno ima i tih roditelja koji misle, a šta mi je teško da ja uradim umjesto njega. Poenta je kada mi radimo stvari umjesto dece, za koje su deca sama sposobna ih uraditi. Mi njima nesvjesno dajemo poruku da oni za to nisu sposobni. I njima samo pouzdanje pada. Znači ako sada moje dete hoće da namaže sebi, ne znam, krem sir na hleb, a ja kažem neka ja ću, daj ti meni nož, nemoj slučajno opasno, to dete će misliti, pa okej,
Znači, evo, mama će mesto mene ili tata, znači ja to ne umem sam. I onda ću da dignem ruke, a isto tako neću dobiti samopouzdanje. Ako ga pustimo, pa nek je to i nespretno. Ali tu nadgledamo, pa još pohvalimo na to. Pa kažemo, jo, bravo, vi kako si super namazo. Ja kažem, nekad to treba onako i još više kao nego što bi uobičajeno, kao padnem u nesu. Wow, kako dobro si namazo. Iskarikiramo ga malo, ali to daje vetar u leđa deci i tako dobiju samopouzdanje. Znači, deca kada sama rade stvari za koje su sposobna, tako im gradimo samopouzdanje. E, pa baš sa tim u vezi. Dešava se, često vidim da recimo roditelji rade domaće zadatke umjesto dece. Jezivo. Ja kad se setim, a i ti, kad smo bili u školi, meni to vam pameti, sve sam sama radila. Kako to sad, je se to promenilo ili je to roditelja? Nije, evo, ja sam 20 godina bila učiteljica do pre neku godinu. To je strašno šta rade roditelji deci. Prvo, počinje od toga da roditelji pišu učiteljici ili meni, učiteljice, šta danas imamo za domać. O Bože. I ja sam naravno bila striktno protiv toga i ja sam rekao, pa neka pobolje da zaboravi domaći, pa da ga bude malo sramota sutradan u školi. I onda će sam da se seti, jer u tim prvim razredima je stvarno sramota ako neko ne donese domaći, oni se između sebe kao gledaju, kao nisi doneo domaći, to je jako važno, ta škola u tom periodu. I onda će se setiti samo dete sledeći put da misli na to šta ima. Ako roditelj preuzima sve odgovornosti deteta, onda ne može da očekuje da će dete ikada biti odgovorno. Zašto bi ono mislilo kad neko misli umjesto njega? Mm-hmm. Tako da dešavalo mi se da roditelji rade domaći umjesto i onda napišem onako kao komentar, bravo mama, ovo je za pet, aj sledeći put da vidimo to dete. Nekim roditeljima ni to nije bilo dovoljno, ali svakako ne činite dobru stvar. Svakako ne činite. Bolje da ne uradi, bolje da pogreši, iz grešaka da se uči. Zato sam rekla je u redu i mi da grešimo pred detetom da vide da je to u redu, da ne pravimo nekog malog perfekcionistu. Sve je bolje nego da preuzivamo odgovornosti dečije. Mm-hmm. Jel podržavaš van nastavne aktivnosti? Mislim, znam da podržavaš, ali kada ih ima previše. Nikako to ne podržavam. To je isto, to je sada trend. Trend je da mala deca u predškolskom uzrastu idu na 321. Pa čak i ovi koji su u školi, mislim ovi i mali. I ovi koji su u školi, da, ne podržavam ni jedno, ni drugo, ni treće. Znači, meni je u redu da dete posle tamo 5-6 godine ide na neki sportić, da ima možda jednu vanas, ali to isto, mislim, nema potrebe učiti engleski od druge godine. Nema potrebe. I toga ima. Tako mali deo. Ima i od treće, od druge i od treće, i engleski i svašta nešto. Znači, nema potrebe. Jako je važno, mi sada imamo tendenciju da mi želimo decu da zabavljamo. I da deci uvijek mora da bude zabavno. I onda mi organizujemo razne aktivnosti. Znači, prvo te van nastavne, neke organizovane, da deca idu na razne te aktivnosti koje ja mislim da su suvišne. Pa onda, kada smo mi kod kuće, mi odmah organizujemo, ajde sada igramo. Mi trebamo decu da pustimo da im bude dosadno. Jer kada im je dosadno, tek tada im se razvija mašta. Mi vidjet ćemo to i kad vidimo malo dete od 2-3 godine, pa mu je dosadno, a mi nešto nismo u tom trenutku počeli. Oni će da uzme dve čačkalice i od toga će napraviti kuću. Mm-hmm. I zaigraće. Da. A ako mi sve organizujemo, opet mi mislimo umjesto deteta i ne razvijemo ni maštu kod tog deteta, ni neku inovativnu, ni ništa. Tako da je jako važno smanjiti, sve ćete stići. Znači, nemojte ništa da brinete. Detić može i u srednjoj školi da krene da uči španski. Ok. Možeš i kasnije, bilo kad. Može i sa 40, tako je, ide nauči svašta nešto. Ne mora da to krene. Pogotovo što su sada vrtići takvi, da recimo već u vrtićima postoje razne te aktivnosti u sklopu tog vremena koje provodi dete u vrtiću. I sad već postoji i engleski, postoji neki sportić, postoji. Sasvim je dovoljno. Neka dete odmara malo i bleji, što kažu, sve je bolje nego pretrpati ga aktivnosti. A koliko tu ima onih onog reflektovanja roditeljevih želja ili neostvarenih želja? Znaš na što mislim? Znam. Nisam uspeo, ja nisam moje bio dobro, to su... moja deca će, znaš, da, oni preambiciozni. Tako, moje deca su trenirala fudbal, recimo, i tu je bilo gomila roditelja koji su nekako, tih očeva koji su hteli svoje neostvarene želje da projektuju.
na decu, pa su strašno ulagali na to, ovaj, da im deca postanu, recimo, fudbaleri. Jer to ono da, da odu negde preko i onda će on imati milione? Pa recimo, može to da bude, a može i samo čista ona dečačka želja da bude. A recimo, imali smo tu i primjer čovjeka koji se bavio fudbalom, koji uopšte nije imao tu ambiciju za svoje dete. Ono, nek se igra, nek... ali tačno se videla razlika. Da, da, da. Tako da je to baš zanimljivo. Ovaj, čisto mi, mislim, upravo to, mi nismo savršeni kao roditelji i to nije strašno. I da, mi nekad i nesvesno želimo da, ne znam, ako mi nismo završili fakultet, pa strašno insistiramo da naše dete mora da završi zato što mislimo da to, mislim, ja sam za to da deca završavaju fakultete. Ali ako je to samo naša neostvarena želja, mi treba da se pomerimo prvo sami sa sobom i sa svojim životom, a onda da vidimo koji su detetovi potencijali, koje su ambicije, koje su želje, i mislim na kraju krajeva u to doba, recimo kad bira fakultet, već zna samo da misli. Jedno od pitanja koje je stiglo, a koje smo svakako htjela i ti i ja da pomenemo, a to su ona kako se izboriti sa nemogućim detetom, ali mi je zanimljivo što su nazvali baš tako. To su ona preaktivna deca, kako da ih nazovemo, a sad imamo i onu hiperaktivnu decu, da, što je opet nešto drugačije. Kako se tu izboriti? Tu treba prvo odrediti šta je. Znači, postoje hiperaktivna deca sa poremećajem pažnje i to je jedna dijagnoza. Da, znači, to je ADHD, tako je. Ja, ali sada čisto svako dete koje ne poštuje slepo pravila, oni nazivaju hiperaktivnim. I tu je jako tanka granica kod ljudi koji nisu naravno edukovani da to prepoznaju. Znači, sad je svako hiperaktivan, pa kao, ok, ne mogu mu ništa, takvo je. Ja lično mislim kod dece one koje su nestašna, sada pričamo o toj deci, koje su nestašna, koje su živa, koje su temperamentna. Prvo im trebamo omogućiti nešto, znači neko igranje u parku, da uz, ne znam, našu kontrolu ga učimo se penje na drvo. Da. Sve što smo mi sad zaboravili je da nam je odjednom sve postalo opasno. Sve što je nama nekada bilo sasvim normalno, sada je roditeljima postalo opasno i onda deca su nekako suzbijena u kući, u nekim kontrolisanim onim parkićima gde sve podloge su od sunđera, ne mogu ništa. Znači, pustimo decu da može negde da i živi to svoje, pa eto čak i na sportiću ako su malo veći. A s druge strane, kada su deca onako neposlušno nestašna, onda treba nekada, mislim da to super pali, nekada pronaći u tom silnom neslušanju, pronaći nešto što je to dete uradilo dobro. Znači, od 100 stvari, dve je poslušao. E, te dve onako ekstra pohvalimo. Jao, vidi kako si sad, super si me poslušao, hvala, baš je to dobro. Ja mislim da većina nas, velika većina nas radi na pohvalu, a ne na kritiku. Mm-hmm. I ako mi sad pronađemo nešto dobro u tom detetu i to jedno ponašanje istaknemo kao wow, ono će verovatno težiti da ponovi to ponašanje jer mu se dopao osjećaj kad je dobar. Tako da je to jedan od saveta. Ej, kad već pričamo o tim školicama, igranjima i tako dalje, samo te slušam i razmišljam koliko zapravo se više zabavljaju na telefonima i tako dalje. Bilo bi lepo da se deca ponovo igraju kao što smo se mi nekad igrali kad nije bila mobilnih telefona. Ok, to je sad priča novo vreme, promenilo se sve i tako dalje. A imat ćemo i jednu emisiju kao temu koja ima veze sa tim virtualnim svetom. Ali opet, baš retko vidim, znaš, ono, ispred zgrade deca koje pikaju loptu, koje igraju one neke igrice, znaš, napolju i to. Lastiš. Pa recimo i to, ili, znaš, sećaš se klikera ili tako tih nekih, toga nigde nema. Ali ima, mislim, ja ne mogu baš da, da, manje ima. Minimalno ima. Da, manje ima, recimo na zapadu, to uopšte ne, ali ovde recimo iza moje zgrade postoji neki teren, ja vidim da klinci izađu, igraju basket, igraju fudbal, jure se nešto, znači, postoji i tu treba podsticati. Tu stvarno treba podsticati. Ta druženja bez telefona, da dete sme da ide napolje, da nam nije teško da ga izvedemo od silnih obaveza i da se socijalizuje. Deca, kad im uzmemo mobilne telefone, jako lepo znaju i dan danas da se zabave. Pa to, ja se sjećam, nekad nisu mogli da me ubacu u kuću. Znaš kako je to da, bilo. Da, ali to sad nije problem samo. Mi tu stalno okrivljujemo decu, on neće napolje. Pa mi mu nekad, ako nismo ni stvorili tu
naviku da, da, napolje, da. Da se druži, da je to, jer smo sigurni kad nam je kući, pa nas mrzi, pa nemamo vremena. A da. Mislim da je jako važno. Pre pauze samo da pročitamo neke poruke koje su stigle. Kaže Saša, mislim da je velika greška kod roditelja što popravljaju greške svojih roditelja. Supruga i on su tu imali sporova, ali za zatvorenih vrata i misle da su ih doveli do pravog puta. Bravo. Super, bravo. Aleksandra kaže, mi smo taj problem rešili sa izviđačima. Odlično. Fenomenalno, da. Da. Super ideja, eto i za druge preporuka. Aleksandar pita koliki je uticaj baki i deke prvenstveno u sukobu stavova sa roditeljima. Pa sad to sve zavisi. Ako žive u zajednici i ako su baka i deka svakodnevno po ceo dan imaju uticaj, onda može da bude veliki uticaj. Ali ako su to oni baka i deka kod kojih dete ide ponekad vikendom i tako dalje, onda je to čisto uživanje, mislim, onda to ne mora da bude velike utjece, jer deca vrlo brzo razluče šta može kod mama i tate, šta može kod babe i dede, a isto tako tu mi moramo se preispitamo koliko smo mi sada umemo da postavimo granicu baki i deki, da kažemo ne, to ne može, jer dete će to videti, onda će dete da shvati da ne moramo sve da verujemo baki i deki. Nego da mi nekako već imamo svoje ja i da smo mi kao roditelji i onda će ono da preslika upravo onaj model. A ako su baka i deka imaju veliki uticaj na nas, onda je velika vrtnoća da će imati i na dete. Idemo na malu pauzu, reklame, jedna pesma i vraćamo se brzo. Super terapija, još nekih pola sata. Nije nam ostalo još puno vremena, a mnogo tema, pitanja, pa da odmah krenemo. 065-828-1079, SMS Viber ili Super FM Beograd Instagram. Također, Vesnu možete pronaći na Instagramu, psihoterapija Vesna Rakić. Dakle, pričamo o deci, kako vaspitati decu, sačuvati živce. I sad moramo da se dotaknemo malo i ovih starijih i nešto smo malo čačnuli na početku, a kada si rekla da je sad to neko vreme kada deca jel, odmah se pozivaju na ta svoja prava, zovu, prijavljuju i ostalo. Da. Moram priznati da mi to se malo postalo jezivo, meni lično, što ne mora ništa znači, ali mnogo slobode i mnogo prava za decu, čak do nekih nenormalnih granica, a u školi učitelji, nastavnici, sve manje autoriteta i samo si bila učiteljica, pa upravo mi se to dešavalo, dođu u prvom razredu i već kreću da mi nabrajaju, ali učiteljice, ja imam pravo da ovo, da ono. I onda kažem, naravno da imaš pravo, ali imaš i obaveze. I prava ne smemo razdvajati od obaveza, jer lako je dati sva prava detetu, ali da nema ni jednu obavezu, imat ćemo problem u životu sa tim detetom. A roditelji sad to forsiraju, nekako sve se radi na tome da se detetu apsolutno ugađa. Samo da ono bude srećno. Znači, neću da plače, treba da bude srećno. Ne mora ovo da radi, samo nek bude srećno. Uradit ću mu domaći, samo nek bude srećno. Nećemo napraviti zadovoljnog i samosvesnog čoveka. Jel misliš da su te izmene i noviteti doprinjeli do sve više nasilja u školama? Ja mislim da nikad više nije bilo tekstova i priča i prijava da su se desile fizički nasrtaj i što između učenika, ali još gore učenik na nastavnika, pa čak i nasrtaj i roditelja na nastavnika. A upravo se to zato i dešava, zato što roditelji često bez ikakvog filtera pričaju loše o autoritetima koji su nekada bili, ja recimo kad napravim glupost u školi, ja nisam ni govorila mami i tati, ja sam, ili kad je recimo u naše vreme još bilo i, ne znam, učenje za zuluf i tako dalje, ja tu ne smem da prijavim kod kuće jer ću ja još više da nadrljam. Neće da ode moja mama i da tamo, pa ili to tata moj da ode da prebije razrednu zato što me povukla za zuluf. Mislim, nekada su oni bili ono autoriteta i roditeljima i deci. Ne dovodi se u pitanje, tako je. Sada su oni imaju baš jedan degradirajući položaj u društvu gde se misli, da, znači deca bukvalno gledajući roditelje i odnos roditelja prema učitelju, nastavniku, daju sebi za pravo da i oni smeju da učitelji i nastavnici jesu u službi dece u smislu da ih obrazuju i da ih vaspitaju takođe zajedno sa roditeljima.
a ne u službi, tako da možemo da ih maltretiramo i da se izživljavamo nad njima. A i nekako mi se čini, da. Čini mi se da se ništa ne dešava, u smislu da se to menja, da pa se to spreči. Pa upravo sada se, mislim, sada se i radi na tome da se taj zakon promeni i da profesori i nasljednici dobiju neki drugi status. Da imaju status službenog lica, da, to je bila priča. I misliš da će to da... Ja se iskreno nadam da će to biti, mislim, pošto, eto, vaspitanje je već takvo da je to potrebno danas. Nije više samo stvar nekog... Jel misliš da to ima veze i sa tim što se, recimo, sve više posljednjih godina dešava i priča o vršničkom nasilju? Mm-hmm. Bilo je nekoliko baš užasnih primjera, odnosno epiloga baš vršničkog nasilja, i nekako mi se čini da se o tome priča kad je to aktualno, kad se dešava, kad se, ne daj Bože, desi nešto najgore, a posle... Pa, da, jako brzo se zaboravi to. I sad tu je, mislim, to je, ovo je baš široka tema. Da, vršnjačko nasilje je nedopustivo. Često sad to može da bude iz raznih razloga. Može da se desi da su roditelji agresivni kod kuće. Iako sam ja navikao da kada napravim glupost, tata me prebije. I mene ako iznervira drug, sasvim je normalno, ću ja njega da prebijem. Jer tako sam naučio. Znači, kad se neko ne ponaša kako ja hoću, treba ga prebiti. Ali se dešava i to da su deca jako zapuštena i zanemarena kod kuće. Pa onda tu svoju agresiju ispoljavaju u školi. Ili se, recimo, desi da su deca prestrogo držana kod kuće, da nemaju nikakve slobode, nikakva prava, nikako, i onda tu svoju opet nataloženu agresiju, energiju ispoljavaju u školi. Ali i moram da naglasim da često su roditelji, ne znam, meni recimo konkretno dolazili i kažu: molim vas, ova je rekla mojoj ćerci da je koza. Znači, meni tu sad nije, ne znam koja. Ja mislim da deca moraju da ulaze u konflikte i da treba to im opisati, dok su oni, naravno, razumni, pod nekom kontrolom, tu učitelj nastaje kada tu neko nema agresije, nema toga. Deca moraju da nauče da sami reše konflikt, jer će ih još 1000 konflikata čekati u životu, i ako nauče da ih reše još dok su mali, to, ne znam, tu mi treba da učimo svoju decu. Šta ako me neko uvredi? Pa kako ću ja da reagujem? Pa onda mu kažemo, ne znam, nekako ga napravimo, recimo ako mi kaže da sam koza, kaže, stvarno to misliš, uf, to baš bez veze, onako ne daš mu na značaju, a ne sad da se opravdaš. Ili na kraju krajeva, mislim, dete će i da uvredi, onda kontra, pa će da nauči način kako će opet, a najčešće se ta deca stvarno pomire za pola sata. Da. Znači, te neke, ne treba sad kao svaki vid konflikta da sprečimo kod dece. Ne je korisno imati konflikt da bi znali kako se rešava. Ne bi naučili. Skoro sam čula jednu priču, sad si me podsjetila, gde su se dvoje dece niži razredi osnovne škole posvađali su se, baš to što kažeš, stalno se dešavaju takve stvari, vazda bilo i bit će, normalno je negde. Ali je, ajde sve to i nekako, nego roditelji, reakcije roditelja nakon toga. Ali ti veruješ da ti roditelji ne pričaju da, zbog te svađe, a ta deca su se naravno pomirila 800 puta do sada. I to da roditelji dođu u školu pa kažu: a jel možete, molim vas, da više moje dete ne sedi sa ovom ili ovom, kao posvađali su se juče, ili kao molim vas gledajte da se ne druže, na to nikada nisam pristajala, jer deca treba da se druže, a naše je kod kuće da ih vaspitamo koje su naše vrednosti, kako treba da se ponašamo, šta je u redu, šta nije, i onda će to dete već samo znati posle, kada već nemamo kontrolu u srednjoj školi, da izabere koje je njegovo društvo, koje nije. Ako mi nešto zabranjujemo, opet ponavljam hiljaditi put, mislimo umesto deteta, ono neće imati tu sposobnost da rasuđuje šta je dobro, šta je loše. Moram da te pitam, s obzirom da je ovo super terapija, koliko deca dolaze na psihoterapiju, kako uopšte roditelji da znaju da je detetu potrebno da porazgovara s nekim, da prepoznaju? Postoji sada 1000 stvari zbog kojih roditelji dolaze. Znači, da, dolaze deca na psihoterapiju, i psihoterapija sa decom se radi drugačije nego sa odraslima. A kolika su te deca? Dakle, koji je neki uzrast da kažemo da je ispod kog ne treba ići? Ja lično, ali to nije slučaj uopšteno, ja lično volim kada su deca predškolskog uzrasta, ako nije neki ozbiljan problem, mislim, koji je stvarno, recimo, taj poremećaj pažnje, ne znam, nešto što je stvarno kvalifikovano kao neki veliki problem. Ja onda
prvo preporučujem da mi dođe roditelj na terapiju. I onda roditeljima kroz te neke jasne smernice koje ono primenjuje, roditelj primenjuje kod kuće, dođe često do promene ponašanja deteta, znači do adekvatnog. Znači, to je to kad roditelji ne znaju, naravno rade iz najbolje namere, ali nekako vide da stalno udaraju. Ja se onda preporučam, ajde dođite prvo vi, mi ćemo da radimo, pa ćemo da vidimo. Vi to primenjujete kući, če to bude vrlo, vrlo uspešno. Ali dešavalo mi se da dođu i deca u predškolskom uzrastu i onda se ja kroz igru nekako, tu ne može, nije terapija ta da ti sediš preko puta mene, sedi dete i mi sad razgovaramo, ja postavljam smislena pitanja. Ne, nego se tu igramo, crtamo i kroz to nekako oni vide čak i jedan drugi model drugačiji nego što su ti roditelji i onda često dođe do nekih promjena. Osnovno, deca osnovnoškolskog uzrasta dolaze isto često, to je sad ono, to sam već isto spomenula, znači roditelji dođu i kažu popravite mi dete, ali ja ne popravljam decu i ja to uvek kažem. Ja ne popravljam decu, često dođu kao ne uči dobro istoriju ili ne znam šta. Iza toga se obično krije hiljadu nekih drugih stvari i ja sigurno neću sesti i učiti istoriju sa detetom, ali ću možda da mu osnažim to samopouzdanje, veru u sebe i onda će to da bude okej. Okay. Jesu sami ili su u pratnji roditelja? Pa najčešće na prvu dođu zajedno, znači i roditelji, ako su to malo starije deca, znači dođu recimo zajedno i roditelji i dete, ispričaju šta, kako, šta ima i onda... ja pustim roditelje da izađu i da odu negde popiju kafu, a ja radim sama sa detetom, do duše. Uvek u nekako mešam. Znači, dođe recimo tri puta dete, pa pozovem jednom roditelja, jer je važno da se tu sarađuje i sa roditeljima i sa decom. I ja uvek i dete kažem, zvaću sledeći put, detetu kažem, zvaću sledeći put mamu, pa ćemo malo da pričamo o tome. Dete uvek zna da sam ja nekako... na njegovoj strani, to je u dobrobit njegovu radim, tako da je to. A kako to izgleda? Kako se ponašaju? Ili imaju strah neki? Ili jesu svesni zapravo da su došli kod psihoterapeuta? Pa oni da. Prvi put, obično kad dođu, oni imaju strah. Jer to njima, vjerojatno, kad im objašnjavaju, liči da će ići kod nekog doktora, ili da je to nešto strašno, ili kod neke stroge osobe. Ali ja sa detetom nekako uđem u tu ulogu dečiju i čak sa tinejdžerima, pošto su moja deca tek izlaze iz tog tineđerskog doba, to jest jedan je izašao, drugi nije. Znam dosta tih njihovih muzičara, klipova, izraza, slengova i tako dalje. I onda se ja tako postavim malo kao šta naterali ti kevećale da dođeš. Aha, onda me oni gledaju prvo onako malo stidljivo i malo uplašeno i malo mi se šta ova. Međutim, moje iskustvo je da se vrlo brzo opuste i da shvate da sa mnom stvarno mogu da razgovaraju o svemu. Ja ne prenosim roditeljima detalje, znači same detalje, tu stvarno imam diskreciju sa decom, ali ukoliko je nešto opasno ili oko nešto ugrožavajuće po njih, onda prenesem roditeljima, ali obavestim i dete da ću morati to da podelim sa roditeljima. Moram da te pitam, koji su to neki najčešći problemi ili razlozi zbog kojih je detetu potrebna terapija? Pa postoje razne, postoje anksioznost, a kad su baš mali, to je najčešće taj što kažu nestašluk, pa ne znaju roditelji da se izbore sa tim nestašlukom, onda dođu na terapiju, kada su mali u tom predškolskom uzrastu, ili postoje recimo sa noćnim strahovima, sa strahovima uopšte, sa takvim stvarima, što su stariji više vezano za školu, za neke obaveze. Onda roditelji imaju ta visoka očekivanja, kao nije mi dete u pubertetu ambiciozno, ništa ga ne zanima. Onda ja pitam, ok, ali ga zanima fudbal? Pa da, samo ga fudbal zanima, znači zanima ga nešto, nije da ga ništa ne zanima. Samo što mi imamo neku predstavu da deca moraju se rode sa, ne znam, pubertetu je važno da ga zanima da se druži, to je po meni jako važno, se socijalizuje i da ga nešto zanima. I sad to, možda nam se to nešto nije baš po našem ukusu, ali... znači da ga nešto zanima, a sutra će ga zanimati onda nešto što će mu donositi neki recimo novac ili tako dalje. Ali ne možemo da očekujemo da će neki 15-godišnjak da ima ambicije da uči biologiju zato što baš uživa u tome, teško. Da. A jel dolaze samo inicijativno ili to uvek na
inicijativu roditelja? Tinejdžeri često, oni su već poluosvešćeni što se tiče psihoterapije i oni često traže roditeljima da moraju da dođu da pričaju sa nekim jer su to videli u serijama i u filmovima. Nekad je to i baš i ne mora, ali a često baš bude korisno. Mm-hmm. Eto, ako već ne mogu ljudi da nađu način, mm-hmm, sami, imaju pomoć, samo moramo da pomenemo ono što je jako važno kada je prvenstveno ovo vaspitanje dece, a da opet svi roditelji ostanu normalni pod znacima navoda, jel, svoji, da pomenemo one čuvene drajvere i da objasnimo šta su zapravo. Tako je. Mi svi kad se rodimo, bukvalno svaka osoba na svetu želi da bude važna i da bude voljena na ovom svetu. I sada od koga, naravno, čim se rodimo? Pa od mame i tate. Ali roditelji često, mislim, iz najbolje namere hvale samo određena ponašanja deci. Pa onda recimo, ako ne znam, ti bojiš Bojanku i ne prelaziš liniju, pa oni kažu, jo, vidi kako jaca uredna, vidi kako sklanja igračke pa ne prelazi liniju, onda mi shvatimo, aha, ja moram da budem ovako savršen i onda me vole. Znači, vole me kad sam takav ili ne znam, kao jako si... Kad sam vesela i smijem se, onda mi pokazuju naklonost i onako jako su fini prema meni. Onda ja shvatim, da, ja treba da budem ovakva da bi me mama i tata voleli. Zato što detetu još nije dovoljno razvijen mozak da shvate da ga oni vole svakako. I onda postoje, to se zovu driveri, znači mi to ne prestane. To često bude i funkcionalno u toj primarnoj porodici, da se mi nekako ponašamo da bi oni bili okej, da bi mi lakše preživjeli tu primarnu porodicu. Ali mi to onda nastavimo i u životu nas imamo te, to se zovu driveri, znači mislimo da vredimo samo ako smo nekakvi, pa recimo vredimo samo ako smo savršeni ili vredimo samo ako radimo naporno ili vredimo samo ako smo jaki i sve možemo sami i sve umemo sami ili vredimo samo ako ugađamo drugima. A poenta je da mi vredimo samo zato što postojimo na ovom svetu, to sad malo zvuči onako otrcano instagramski, ali ne, mi vredimo samo zato, i nećemo vrediti svim ljudima na svetu, ali ćemo da se okružimo ljudima koji nas vole i sa vrlinama i sa manama i vredimo ne samo kad smo nekak. Ovo je idealan završetak priče, zaključak. Može. Ali eto, ljudi su mogli da negde shvate šta su zapravo driveri i da krenu da primenjuju od najranijeg, pa da ne dođu u ove probleme kad su tinejdžeri ili kasnije. Da. A pomenut ćemo samo da ti uskoro organizuješ radionice koje se tiču vaspitanja dece. Tako je. Ja sam i ranije držala neke radionice koje se tiču vaspitanja dece, pa i dok sam radila u školi sam za roditelje organizovala radionice i sada planiram opet, ali svakako ćete biti obavešteni. To će biti na tvom Instagramu, da. Tako Psihoterapija je. Vesna Rakić, tako možete da je nađete na Instagramu, da uspostavite kontakt, a i tu će biti najave svega onoga što ćeš raditi. Kako vaspitavati decu, a sačuvati živce, to je bila tema. Yes. Dotakli smo se mnogih stvari, bilo je vrlo zanimljivih pitanja, a pritom ovo neće biti jedina tema koja se tiče dece kojom ćemo se baviti u ovom serijalu. Malo kasnije, kako si rekla jednom na kafi, rekla si tinejdžeri, to je posebna tema, da. Tako je. Tako da biće i toga, naravno, ali imamo mi mnogo toga o čemu ćemo pričati svakog utorka. Za sledeću nedelju najavljujemo novu temu, a to je kako smo mi baš ovakvi kakvi jesmo. Mm-hmm. Nekad neko razmišlja o tome, a nekad ljudi uglavnom ne razmišljaju ili imaju neka tumačenja, jel? Dačno. Pa ćemo malo da otvorimo tu jednu vrlo, vrlo psihološku temu. Tako za je. Malo teoretisanja, ali vrlo korisnog. Da. Što se tiče našeg svakodnevnog života i što se tiče tih uverenja koje smo zakopali negde duboko. Da, i malo ćemo da možda i sebi kroz tu priču odgonetnemo i razjasnimo neke stvari koje nam se dešavaju ili nismo svesni da se dešavaju i tako dalje, ali o tome za 7 dana bit ćete obavešteni na Instagramu, možete postaviti pitanja i pre emisije ili tokom emisije, dakle za 7 dana nova super terapija. Hvala ti, Vesno. Hvala tebi. I podsjetnik, naravno, da sve epizode do sadašnje, a i ovu današnju, možete da pronađete današnju zapravo sutra, jel? Mm-hmm. Možete pronaći na našem YouTube kanalu Super FM Beograd. Super FM.